Nikad bolje nisi izgledala! Bravo za Miljanu! Ana, ne bi ti umela ovo? Ja ne bi umela ovo definitivno. Miljana, svaka čast. Dario je gledao, smeškao se i nije trepnuo. Sada biće se još više. Dario je teo večera se izgleda samo da prati situaciju, ali tako ako se ne varam. On se izgubio. Ko se ne bi izgubio kad mu Miljana ovako meša ispred nosa? Miljana mi je ispozirala kao nikada u životu do sada. Ja sam se šokirao. E si vidio mi, Miljana kao svetska zvezda si večeras. Jesi zadovoljna svojim nastupom? Prezadovoljna. Jeva, čekamo da čujemo komentare. A, Anči, ko će prije večeras da komentariše Miljanu i Darijana? Pa hajde da krenemo od nekoga ko će sigurno za njih imati pozitivne komentare, jer se privato... Ona je dobar policajac, ja bih malo... Ali, ajde, ajde. Milica Kemez. Milica Kemez. Dobro veče, dobro veče. I Železnika, tako je, da. Uskoro iz Bareva. Tako je. Šta da kažem, Miljana, oduvala si kao i uvek, izgledaš prelepo, ja sam se šokirala kada sam te videla, sad si konačno, možda kažemo, dovela liniju do savršenstva, pevala si ekstra, sve pohvale za tebe. E sad što se tiče Darija, Dario, iskreno se nadam... Da će jesti kasnije. Da su tvoje, ajde da kažem, simpatije, ne možemo da kažemo emocije, jer je prerano, prema Miljani iskrene i da nisi samo još jedan u nizu. Što mi je bio blizu. Još jedan u nizu, da, što je Miljani bio blizu zarad opstanka i zarad, eto, popularnosti. Pa nadam se da, eto, te pitam, da li koliko... Koje su tvoje namere prema našoj miksici? Jeste, baš će ti reći. Eto, da nam kažeš sad ovako javno. Vreme će pokazati i gledajte nas. Namere su mi lepe i čiste, kao inače uvijek u životu. Imam tu širinu da vas nisam gledao, posmatrao i ne znam šta se dešavalo. Smatram je baš dobrom osobom koja nije zaslužio šta joj se dešava. I mislim da imam tu širinu da mogu da joj podarim iskrenost. Ali vreme će pokazati... Dobro, možeš i dužinu. Da. Jesi proverila, Miksi? Ja samo moram na sekundu da kažem nešto. Nisu recitovali. Ne, pustili smo namjerno da je Milica Kemez malo pohvali. Da Miljana dobije dah. Ona se toliko zadisala da ne bi mogla, drag gledoci, da pročita stihove koje jedva čekam da čujete. Ostali članovi stručnog žirija će sačekati jednu minutu, a posle ćemo videti ko je hrabriji među njima. Miljana, izvoli da čujemo stihove koje je Miljana spremila shodno njenoj situaciji, ljubavnoj životu, ali i Darijanu. Izvoli, Miksi, okreni se i počni. Žiriju da recite. Žiriju, izvoli. Može i Dario, ako je ona pisala. Da, da. E, moj Dario, Bog te podario. Očito imaš dugačak klip. Ti si najpoželjniji tip. Da bih bila tvom srcu blizu, čekam DNK analizu. Koliko god imaš sinova, i naša će biti brzo prinova. Dala sam reč samoj sebi. Rodit ću dete i tebi. Ako bude devojčica mala, zvaćemo je Gala. Ako bude muško, zvaćemo ga Duško. Duško. Bravo, Miksi! Nije kraj. Ima i dalje, ima i dalje! I za kraj, budi lav, nemoj da budeš miš. Čeka te ceo Niš. Opa! Nadam se da ćeš mi... Treba ti, moraš me, dobro. Bi, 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 bravo, aplauz! Ako moji budu protiv naše ljubavi večne, ovo ima još. Ocelit ćemo se u krajeve srećne. Ali mislim da će Marija zavoleti Darija. Ako Siki kaže... Čekaj da čujemo. Ako Siki kaže da je izbor loš, podsjetit ću ga da je Zola živ još. To je burn! Miljana, pa svaka ti čast. Bahrija i Marija podržat će Darija. Jao, ja... Jedan aplauz! Ovo je bilo onako... Za kraj.
Darija, da li si ti neke sikove možda pripremio i za Miljanu? Jesam, ja isto nisam mogao slagati svoju pesmu kao što je Miljana. Ajde da čujemo i Darija. I Darija, i ti si pripremio. Da, da, oni su se oboje spremali za večeras. Svaka čast. Svaka čast, Miljana. Ja bih recitovao Miljani, ako mogu. Kako da ne? Tiše. Na ramenu mome, kad nežno me, kad surovo me, začujem tvoj plač. Tad vitez mladi, hladni i surovi, i suka će mač. U pohod pogleda mrka, bez straha i bez brka jurnuće on, samo da oke crne i crne obrve bujne prekrije viziron. Savladan klimom surovom, strahom i umorom, duša počinje da vene, ali vođen zvukom plača tvoga glasa, on korača samo za te usne prekrasno crvene. Mašala. Ne aludiramo na kušadasi sa ovim turcizmom. Svaka čast, ajde još malo ljubljenja, pa... Stvarno je za aplauz. Evo ovako, ljubavni parovi treba da se spremaju za ovu glamuroznu, elitnu scenu. Možete malo unazad, svaka čast, da vas vidim, da vidim, da. Ti ne kriješ tvoje oduševljenje. Odmah da čujemo i komentare. Ja ne krijem oduševljenje. Dobroveče svima, dobroveče Miljani, Darijanu isto. Svaka im čast. Mora da te Miljana pohvalim, ali nije sprdnja, nije vrhunski izgledaš. Tako